Um, Ne znam i zašto imam potrebu da o ovome govorim, ali očigledno u ovoj zemlji postoji potreba da se govori i o ovakvim stvarima. Tako da ću da u vezi ovih izbora koji su se desili i koji su za neverovati do kojih granica ide vlast, u stvari lojalnost koju vlast hoće da stekne po svaku cenu u ovoj zemlji u kojoj se ni ušte više ne veruje, a počelo je da se veruje kao u neko delovanje i naravno ta dela koja je Narodna stranka napravila naravno od novca, ali dobro, kao nije ih ukrala, to je neki, ja mislim, moto po kojem se vode svi da, eto, oni nisu jednostavno mafijaši, ali, mislim, toliko biti zaklet na takvu lojalnost da ti od nekih ništavnih ljudi praviš neke moćnike, samo zato što su učlanjeni u tvoju stranku. I ovo sveopšte uslovljavanje glumaca da ako ne podržavaju sad sistem, oni, mislim, ne trebaju da imaju posao. I to u Beogradu, gde je na neki način demokratija, mislim po ovim selima i po Srbiji, gde mogu da te uslovljavaju koje kakvi gradonačelnici tih narodnih stranaka, narodne stranke, ti govore kao pa doći će ti majstori za struju, da se ne smrzneš ako budeš glasao za nas. Mislim, mediji su potpuno pojedeni, jednostavno su pojedeni, bilo kakva objektivnost. Sve se u stvari svodi na Vučića, oca nacije, koji je odgovor na sve, jedna potpuno hipnotična atmosfera u kojem se po ceo dan servira. Ja sam prestao da gledam našu televiziju, uopšte više ne gledam ništa naše. Ja naše kanale nisam upalio mesecima, zato što ne mogu više slušam mislim, koliko je taj lik može da uradi navodno stvari u jednom danu i zašto je sve on, šta se sve tu kao, znaš, i to uslovljavanje je gore čak i od ovih prijavljivanja na boravišta i mislim da toga ima mnogo više u suštini nego ovih prijavljenih i tih buseva iz arene koji su dovođeni od ko zna gde, iz Republike Srpske, koja je jasno nepravilnost. Mislim, ti u nekim zemljama, ja sam živeo u Kanadi, ja znam da ljudi tamo, kako ne provode 6 meseci u Torontu, oni gube pravo na penziju, pa mislim, ovi neki naši, evo ne, ja sam imao mamu, ja sam živeo u Kanadi. Mislim, to je opšte poznata stvar da ti moraš da budeš, da živiš, da provodiš vreme na jednom mestu da bi mogao da se smatraš, da bi mogao da imaš beneficije od te države, ne možeš da živiš negdje drugo, da primaš, kad bi to tako bilo, pa ljudi bi mogli da menjaju, da žive u 5 zemalja i onda da dođu u Srbiju, da skupljaju 5 penzija, kao, mislim, to je potpuno ekonomski nemoguće pratiti, jer ti, da bi ekonomski bio stabilna država, ti moraš da trošiš pare u toj državi. Naprimjer, oni će ti daju, oni očekuju da će ti to da potroši, da će to opet uđe u sistem, jer ti ako samo izvlačiš od njih pare, kad bi svi Indusi po Kanadi otišli u Indiju i trošili pare u Indiji, a Kanada im plaćala za to, pa Kanada bi propala, zato što oni bi ostali jednostavno bez novca, oni bi samo davali i ništa ne bi vraćali u ekonomiju. Tako, ali dobro, a ja mislim da je još manji broj tih ljudi koji su prijavljeni na drugim adresama i dovođeni da bi se izmanipulisali ti izbori, jer ovi izbori su jedna najveća manipulacija koja je, ja mislim, viđena ikada i gde. Mislim, ne mogu da sigurno ću da kažem, sad se ne bavim uopšte politikom, ali ovo je neverovatno, uslovljavaju se ljudi na klinikama, i to, mislim, imate ljude, stvarno, mislim, ljude koji se pojavljaju, koji su tamo načelnici bolnica, ne znam ja, razni ljudi iz bolnica kojima je jednostavno rečeno da moraju da se pojave na izborima, da moraju da dođu tamo na skupove, da moraju da podržavaju jednostavno stranku da bi se održali. Inače, da uspevaju na crne liste i bivaju uklonjeni sa svojih pozicija, samo zbog svoje političke pripadnosti. Samo u stvari zbog toga što jednostavno imaju slobodno mišljenje, jednostavno imaju svoje, mi kao društvo demokratsko, što u suštini znači da imaš pravo da kažeš šta misliš. Nama je oduzeto to pravo, jer smo uslovljeni, ostaće ti porodica bez krova nad glavom, ostaćeš bez hrane,
ostaćeš bez struje, mislim, ostaćeš bez osnovnih stvari, izgubit ćeš posao, ako nisi nama lojalan, jednostavno. I sad si ti uslovljen na tu lojalnost i ti nemaš kud, ti u stvari nemaš izbor. I ovi izbori trebaju da budu izbori, a na njima su se pojavila jedna ogroman broj ljudi koji nemaju izbor, koji su uslovljeni na neki način na život i smrt, jer ti kad izgubiš posao, ti možda ne možeš da nađeš sledeći posao, tebi možda... Mislim, to je strah, egzistencijalni strah. Ovo je Isusovsko najekstremnije, ovo je kao život i smrt, jesi spreman da umreš za svoje uverenje i sad ti trebaš da kažeš da neću da dam glas kao Vučiću, što ne verujem da je to dobro i ti možda umreš, ti možeš da ostaneš bez posla, imaš da ostaneš tamo, ne znam ja šta rade po tim selima i kako se uslovljavaju ljude, ali uslovljavanje je definitivno nešto što se primećuje ovde. Mimo toga krenuli su i na taj, kako ga zovu, politički inženjering, a to je da manipulišu sa ljudima i da im menjaju prebivališta, ali opet ja mislim da je mnogo veći uticaj dolazi od tih, kao izgubit ćeš posao, i to je kao neko Titovo vreme, da ti u suštini nisi smeo da funkcionišeš, nisi smeo da slaviš slavu ako oni odluče da ti ne smeš slaviš slavu. I sad treba da staviš vrat na panj i da kažeš, ja hoću slavim slavu, zato što mislim da to nema nikakve veze sa mojim radom i način na koji ja obavljam svoj posao, i ti za to, ti ćeš za to najverovatnije da trpiš konsekvence koje su potpuno nepravedne. Jel ne treba političar da tebe uslovljava? On je tu, ti nisi tu zbog njega, nego je on tu zbog tebe. Mislim, potpuno su obrnute teze. Tako da, ovo definitivno ne sme da se dešava u jednom slobodnom društvu, jer onda nisu izbori, onda je ovo situacija u kojoj se stvara jedan sistem koji uslovljava ljude da sa tim što oni čine, oni su se toliko zaludeli i to smatraju toliko apsolutnim i pravilnim, da u suštini sve ostalo je mafijaška krađa, šta pričaju, Šolak, Blat, Trat, Truć, nemam pojma, nija po ceo dan. Jednostavno su omagijali narod i taj koji misli da ima slobodnu volju i koji nije uslovljen nikakvim zaposlenjem, da glasa za njih, jer su oni jedina opcija. Mi se vraćamo u kameno doba ako njih nema i ja ne mislim uopšte da su ove druge opcije neke sad sjajne opcije ovde, ali ovo apsolutno ne sme da se dozvoli. Mislim, jer mi na taj način nećemo moći da nikad svrgnemo ovaj sistem koji je sebe ustalio na osnovu toga da prijavi svu stranku i glasi za mene i bit ćeš nešto, ali nemoj da glasaš za mene i ako se ne slažeš sa mnom, bit ćeš ništa, bit ćeš izopšten iz društva. I mi pričamo o nekim karticama i u nekoj Evropi, u nekom zapadu i o tome kako ljudi mogu da budu uslovljeni da slušaju i da poštuju sistem, i mi pričamo o nekoj našoj slobodnjačkoj istoriji, a nama se dešava apsolutno najgori scenarij. Mislim, te identifikacione kartice su potpuno iste kao i ovo, jer ti u suštini nemaš nikako pravo da razmišljaš slobodno. Ti imaš pravo da razmišljaš samo kao što oni razmišljaju. Uglavnom ljudi koji gledaju televiziju, što je, mislim, verovatno su unutrašnjosti manje ljudi, posebno stariji, verovatno se nisu na internetu toliko često i da mogu da vide neko različito mišljenje, ali ti na našoj televiziji uopšte nisi u stanju da vidiš bilo kako različito, ni kritičko mišljenje prema našoj vlasti. Oni su apsolutni vladari i apsolutno sve što oni urade i apsolutno treba da se svi slažemo sa tim, inače ćemo trpeti konsekvence ili trpet ćemo kazne, bit ćemo izopšteni i sa posla i iz društva, ima da nas proganjaju, ima da nas prati, ima da nam prete, ima mislim, različite stvari na koje nabijaju strah ljudima, da jednostavno se ne usuđuju da se suprotstave nečemu što za njih nije misliš, nečemu čemu se oni suprotstavljaju. I tako ubijaju volju, u suštini, nekog slobodnjačog, individualnog našeg duha i pretvaraju nas sve
u jednu verziju njih. A stvarno, ako pogledate njih, ja stvarno mislim da ne želite da budete oni. Oni su jedna patetična, neka ne znam nija, gomila nekih malih miševa. Mislim, njihove face same pokazuju kakvi su. To uopšte nije vrsta ljudi, to nije nešto najbolje što mi možemo da ponudimo jednostavno. A kao neki vrh i kao neka politička elita, mi trebamo da tu imamo ljude koji predstavljaju neki moralni za nas i da nam neki moralni oslonac i da nam usade neko poverenje, jer smo mi ostali potpuno bez poverenja i bez zakona. I znači sve je potreto toj ideji da trebamo da imamo jednog vladara, zato što verovatno su oni iz svojih nekih analiza ustanovili da nama treba neki vođa i da mi ne trebamo da imamo ni institucije, ni čela bolnica, ni čela različitih institucija, edukativnih institucija. Mi samo možemo da slušamo Vučića, jer on ima odgovore na sva naša pitanja. Mislim, mi smo pretvorili jednog čoveka u Boga. Rečeno je da ne trebaš da imaš drugi idole, tako, mislim, tu ima stvari koje su i pozitivne i te koje su sagrađene, to što sam spominjao, da je sve u redu, možda one krade, ali gomila ljudi oko njega je stvorila jedan sistem u kome on zarad svoje neke svog sebičnog slepila uopšte nije u stanju da vidi druge opcije, negde je jednostavno pukao, pao i nije dobio tu podršku koju on očekivao, nije se izborio jednostavno sa tim i sada koristi neke metode da pridobije glasove, ne sa tim što on radi, nego sa tim kako on manipuliše. Mislim, to je klasična neka politika koja je u ovom slučaju dovedena do takvog ekstrema da je to svima vidljivo, naravno osim ljudima koji nisu uopšte, nemaju nikakvu informaciju van ovih naših kanala koji se nude i to je pogibeno za nas i za našu budućnost da budemo tako uslovljavani, jer to ne može jednostavno da vodi ka nekom progresu. Ti ne možeš da budeš jednostavno uslovljen s time za koga ti glasaš. Tvoj jednostavno profesionalni razvoj i život, tvoja struka ne sme da ispašta zbog toga što ti se nisi odlučio da glasaš za neku Vučića. Mislim, to je potpuno bolesno razmišljanje koje nas udaljava od nas samih i od našeg progresa i napretka, zato što ti ne moraš ni da napreduješ. Sve što je bitno je da se dovoljno zabodeš u zadnjicu jednog predsjednika i bit će ti omogućeno da imaš sve, i karijeru, i pare, i sve živo. Samo ako slušaš i aplaudiraš i klimaš glavom kao idiot, potpuno nebitno što ti radiš i što ti možeš da ponudiš društvu, sve dok bitno je samo da se ti složiš sa nekom politikom koja je krajnje varljiva i koja će za 5 dana da te napusti, jer to ne može da traje. I onda ćeš ti biti niko i ništa, jer nisi sebe doveo na profesionalni nivo po kojem trebaš da budeš suđen, nego si se odlučio da manjom linijom otpora i stekneš nešto što ti ne pripada i što nisi zaslužio i što si samo stekao nekim ulaskom u partiju ili prihvatanju nečega zarad svoje koristi, a to je krajnje licemerno i pokvareno i lenjo i to je manja linija otpora, kao što sam rekao, i to jednostavno nije način da se mi razvijamo. To nije slobodna volja i kao takva ne sme da postoji.